Nastavljamo priču o klematisima. Klematise možete saditi uz zidove, ograde, pergole, a ukoliko nemate baštu, žardinjere su pravi izbor. Ukoliko im nađete pravo mesto, brzo će napredovati. Koren ove biljke voli senku, dok gornji deo voli sunce. Koren ove biljke zaštitite tako što ćete oko nje posaditi trajnice u visini od 50 do 60 cm ili jednostavno postavite ukrasne saksije kako biste stvorili optimalne uslove za rast ove biljke. Klematis nije previše zahtevan, ali najbolje uspeva u zemlji bogatoj humusom i dobro dreniranom tlu. Redovno uklanjajte suve i oštećene grane, a svaka vrsta ima svoje vreme orezivanja, ili u jesen ili krajem zime. Koji je vaš omiljeni klematis? Napišite u komentaru.